Gospodine Mančiću, došli smo ovde da na licu mesta snimimo, propratimo radovi i čujemo od vas kako će se premostiti Nišava vašim toplovodom, a upravo dok razgovaramo jedna cev se vozi ovde do mosta. Najprve kažemo o čemu se radi. Pa radi se o tome da vi sa ovim radovima prilaskom preko reke zaokružujemo priču što se tiče dela toplovoda prema naselju Centrala. Znači sekcije 1 koju smo pominjali prošle godine 600. Ostao nam je taj deo prelaz preko mosta. Ja lično sam zadovoljan jer to se pokazalo u praksi korisno. Što je sticajem okolnosti isti izvođač radova koji radi naše toplovode i koji radi most. Radi Strabak. Se Strabak, ispostava u Zaječaru, preduzeće za puteve. Mi smo unazad nedelju dana, desetak dana, intenzivno radili na tehničkom rešenju, znači do detalja, s obzirom da toplovodne cevi se vode pod određenim zakonitostima, moramo da obezbedimo i nivelaciju toplovoda, a potrebno je neophodno postaviti cevi praktično u nekoj među fazi izgradnje mosta. To rešenje je definisano u radionicama izvođača, da kažem podizvođača Magmonta, koji je podizvođač Strabaku za mašinske radove. Rade se neke pomoćne konstrukcije, tako da, kao što vidite, ove cevi polako prebacujemo do mosta i po nekom planu za vikend ili od ponedjeljka krećemo sa tom, da kažem, privremenom montažom cevi na mostu, gde će nakon završetka ove glavne ploče doći do konačnog podizanja cevi i do konačne montaže. Mi smo snimili ovde ove cevi koje su tu već ukopane u zemlju. Ova cev koja dolazi, koju sada voze, upravo je snimam, ona je za ovaj deo preko mosta, je li tako? Da, tu idemo takođe sa predzelenim cevima, samo one su sad stirofalsovane, znači prilagođene takvoj montaži, pošto se one nalaze u atmosferskom prostoru, oni su ukopane u zemlju. Mi smo stali, znači, po dogovoru i po planu tu gde jesmo. Sad nadalje idemo delom sa predzelenim cevima, dok se ne popnemo na most. E, sad samo da vas pitam, ovde gde je ovo vozilo, dotle su stigle cevi, da. Sad hoće li ići pod zemlju, tu bit će skopan kanal, a? Da, apsolutno, sve cevi idu pod zemlju. Tu se vrši zamena tla, s obzirom da je u toku izgradnja ovih saobraćajnica. To je nama otežalo prošle godine, radili smo možda privremeno da štitimo cevi, da se ne krene sa saobraćajnicama. Naravno, sad je sve to u toku izvođenja tih radova. Idu ispod zemlje, to su predzelone cevi kao i do sada, s tim što kroz konstrukciju mosta ide malo drugačiji tip cevi. E sad, evo da snimamo most, gde će ići tu? One sa strane? Ne, sa strane, znači, apsolutno estetski gledano, to je nešto što da, se ne bi smeli da dozvolimo. Silom prilika se negde radi sa strane. Ne, zbog manipulacije, ne znam. Ne, pa upravo ta manipulacija je nama i poskupila delimično montažu tih cevi, jer moramo da radimo posebnu pomoćnu konstrukciju, tako da cevi će biti skrivene, nedostupne očima, znači što je apsolutno u redu, praksa. Održavajte, kako sam već napomenuo, su te cevi mora da se vode sa određenom nivelacijom. Varovi se snimaju rentgenski, mi ćemo spojiti dve cevi, tako znači da bi izbegli to varanje na samom mostu, ali to je to, znači to nije ništa neobičajno, to je jedna praksa inženjerska koja se izvodi. E sad, ova pazarska strana polako se završava, evo da snimimo ovu cev. Pazarska strana se završava i proće ispod mosta. Dalje? Mi smo došli otprilike na jedno 30 metara, 20 metara od same konstrukcije mosta. Tako da imamo na pazarskoj strani. Na Tijabarskoj strani, gde je? Tu je negde? To je, da, iza one kutice otprilike dole. Da. Znači ispod ovog bedema. Završili smo, končali smo kompletnu deonicu do tehničke škole. Dole smo krenuli sa nastavkom radova, s tim što su sada u pitanju, što je sada u pitanju zamena cevi. Znači rekonstrukcija postojećeg toplovoda pred izolovanim. I to je sve u okviru povezivanja kotlarnice Senjak sa kotlarnicom Centrala. To je sekcija? I gašenjem kotlarnice Centrala. Ovaj nastavak, znači to je sekcija 2, kako je mi zovemo, Tijabarska. Praktično
kompletna priča između energane Senjak i kotlinice centrale su sekcije 1 i sekcija 2. Tako je podeljeno kroz ugovor, tako je podeljeno kroz sekcija dinamika. 1 je pa... Sekcija 1 je od kotlinice Senjak do tehničke škole, rekonstrukcija toplovoda, dole je sekcija 2. Mi smo u prošloj godini, odnosno prošloj godini praktično dobili i materijal, uglavnom materijal, vršili smo neke revizije, s obzirom da na licu mesta nije lako uklopiti projekat i ono stanje na terenu, tu smo vršili neke revizije zbog izmena u odnosu na projekat, ali materijal očekujem da već sutra pristigne kompletan, tako nam je najavljeno, tako da imamo mogućnosti da i tu deonicu okončamo na vreme. Da li možemo da kažemo za sledeću grejnu sezonu centrala se isključuje i iz energane će se slati, da tako kažem, grejanje? Mi, naravno, to je u planu i po dinamičkom i to je prioritet isključivanje centrale. Gledajući sa ove distance sada ne vidim neka neprijateljenja koja bi mogla da se dese. Normalno radi se na terenu, znate to kako ide. Treba posebno naglasiti da izgradnja toplovoda zajedno sa rekonstrukcijom tog dela u centrali nije dovoljna za isključivanje centrale. Mi tu imamo postanice, te postanice treba da krenu krajem maja, početkom juna treba da krene isporuka tih postanica, prioritet smo dali centrali i tokom leta nam čeka... Imate ih mnogo, 29, koliko imamo ih 29, nekih 235.000 evra je isporuka tih postanica. Imamo 8 postanica. To je sve postanica, u okviru KFE, je li tako? Da, imamo 8 postanica iz KFE 3 faze, koje su tu u kotlenici Energani Senjak. Tako da, za ovu sezonu je planirana ugradnja 24. Znači, mi nismo u mogućnosti zbog toga što isporučilac postanica je centralizovan na nivou Srbije, on ima preko 800 postanica i po nekoj utvrđenoj dinamici mi ćemo te postanice 24 ugraditi, što je apsolutno nama zasadno za ovaj period do grejne sezone. Da definišemo, naredna grejna sezona, isključuje se centrala, odavde će se pogonski će se odavde sve realizovati. Naravno, to je polako, prelazimo u jednu fazu gde imamo mogućnosti praktično da angažujemo kapacitete u ovoj energani Senja kako je planirano, povećava se taj kapacitet, to je jedno pristojno, da kažem, veliko područje gledajući broj korisnika i gledajući kapacitete, s tim što mi planiramo, znači, i padanskom delu da nastavimo sa tako planom sekcije 3.